Dan uživo nastavljamo našom temom dana. Vreme je da izvadimo glavu iz peska, poručio je predsednik Aleksandar Vučić, pozivajući na široki dijalog o budućim odnosima Kosova i Srbije. Iako tvrdi da ima plan, on ga ne otkriva, a glasovi koji dolaze od njegovih najbližih saradnika iz vlade ukazuju da u vladajućoj koaliciji nema promene dosadašnje politike. Ponavljaju da ovo nije uvod u odricanje od Kosova, ali i da je nemoguće doći do konsenzusa. Kakvu funkciju onda ima poziv predsednika Vučića i da li će mu se opozicija odazvati? U danu uživo govore poslanica Demokratske stranke Gordana Čomić i predsednik Demokratske stranke Srbije Miloš Jovanović. Dobar dan, dobrodošli na N1. Kakav će biti vaš odgovor ili kakav je već odgovor Vučićevom pozivu? Mesto dijaloga je Narodna skupština Republike Srbije, a teme dijaloga su poglavlje 35 sa 4+7 tačaka i rasprava o tome šta je od toga primenjeno, šta radi. A druga tema jeste kraj poglavlja 35 u kojem se govori o pravno obavezujućem dokumentu, odnosno o dogovoru sa kojim su saglasni i Beograd i Priština. Institucionalni dijalog i kontrola rada vlade koja vodi pregovore. To je na stolu. Sve što hoće neko drugi može da stavi na sto, opet u instituciju što se tiče nas, narodnih poslanika, što se tiče medija, javnosti, drugih stranaka, društva, kogod hoće, šta god hoće, može da priča, ali predsednik Srbije mi morao da zna da je jedino mesto za institucionalni dijalog Narodne skupštine. Ukoliko to ne bude u Narodnoj skupštini, Demokratska stranka... Pa nema gde da bude drugde. Sve drugo je ta volja za monolog i želja da se pravi nekakva kampanja oko teme dijaloga između Beograda i Prištine. Verovatno, to samo slutim iz onoga što su bile izjave, da sve što se dogodi bude urađeno u svrhu smanjene štete po rejting i po podršku predsedniku Republike. Ja inače mislim da ništa od toga neće naštetiti njegovom rejtingu, ali nemam razloga ja da učestvujem u tome da on razgovara sa svojom podrškom. To je legalno, da li je legitimno, ne znam, ali neka priča gde god hoće. Ako hoće rešenje, ako hoće predlog o tome kako Albanci i Srbi da žive 20 godina od danas, onda u Skupštinu. Gospodine Ivanoviću. Pa evo, Gordana Čomić je delimično već dala odgovor zašto mi smatramo da nije loše da se taj dijalog otvori i da to nije ni loš poziv, dakle, predsednika Republike u tom smislu, jer ćemo konačno, i mi smo rekli da načelno, dakle, taj poziv ne odbijamo, naravno se vidi koji format i kako će to izgledati, jer bitno se čuje taj glas i drugi stav. Sad se vraćam na ovaj razlog zašto je to važna tema i tim pre važno što, čini mi se, u poslednjih, evo, bez malo 10 godina, mi živimo u zemlji gde se, a skoro da se lagalo, ajde možda gruba reč, ali nije neistinita, prosto da su procesi evropskih integracija i procesi očuvanja Kosova i Metohije dva odvojena procesa. Dakle, nezavisna procesa i da nezavisna, dakle, jedan od drugog, što naravno nije bilo tačno. I to je pokrenuto 2008. godine, to, znači, to je ona politika i Kosova i Evropa, pa je 2012. je manje više nastavljena, pa je tek poslednjih par godina kada zaista više nije moglo da se sakrije, da su to i tekako povezani procesi, šta više da onoliko koliko se budemo približavali Evropskoj uniji, toliko ćemo morati da se udaljavamo od Kosova i Metohije. I to je Gordana Čomić s pravom i pošteno ponovila, dakle, to je poglavlje 35 i pravno obavezujući sporazum. Dakle, konačno da se to pred građane zaista jasno stavi, da se kaže, ljudi, naše evropske integracije, naše punopravno članstvo će zahtevati od nas da se odreknemo Kosova i Metohije, pa hajde da onda otvorimo taj dijalog i da ne pričamo samo o Kosovu i Metohiji. Tu, inače, što se nas tiče iz Demokratske stranke Srbije, su stvari prilično jasne. Mi možemo da pričamo samo o tome kako da očuvamo Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Dakle, kako ono što je normativno pravno, tačno i bez ikakve sumnje da je Kosovo Srbija, kako to i faktički da ojačamo naše pozicije i da nastavimo u tom smeru. Ali istovremeno mislim da onda pravi trenutak da se, ponavljam, karte stave na sto i da se kaže možda ne bi bilo loše pokrenuti dijalog o evropskim integracijama. Pošto su to dva povezana procesa, a pošto mi do sada, i to je na našu sramotu svih nas, dakle, zajedničku kao države, kao elite, ne volim tu reč, ali pseudoelite, javnosti. Predstavnika naroda. Predstavnika naroda, ali tu mislim čak i na novinare, da budem sasvim iskren. Dakle, mi u ovoj zemlji nikada nismo imali ozbiljnu raspravu u Evropskoj uniji. Da li Srbija bi trebalo da se nađe tamo, da li ne, koje su koristi, da li ima štete, ako ima, kakva je to šteta. Dakle, mislim da ovo zaista dobra prilika da se sve to razgoliti. Ili vi mislite takođe da je jedino mesto i jedini prihvatljivi format Skupština Srbije? Pa ne, u tom smislu ne. Znate šta je moj problem? Mislim, moj problem. Mislim da je to i problem Srbije što u Skupštini većina stranaka i vlasti i opozicije, dobar deo opozicije, isto smatra da Evropa nema alternativu kao i Aleksandar Vučić i da se one tu, te stranke u suštini slažu. Mogu da se ne slažu u načinu, mogu da se ne slažu u načinu na koji vlada Aleksandar Vučić, svim se ja takođe slažem. Dakle, nemam nikakve simpatije prema načinu na koji vlada Aleksandar Vučić, prema
stanju u medijima, prema nivou, spustila se javna rasprava na jako nizak nivo, ali u tim suštinskim političkim stvarima sam opozicija kakav ostatak opozicije nije. Dakle, i demokratska stranka, čini mi se, i veći deo opozicijnih stranaka smatraju da evropski put mora da se nastavi, da briselski proces takođe samim tim mora da se nastavi. I utoliko mislim da nije loše izmestiti taj dijalog u jednom zaista izuzetno važnom pitanju. Mislim da nije loše i da čak istorijski ima smisla i opravdanja da se Srpska pravoslavna crkva zapita za mišljenje, dakle i sve druge institucije, Srpska akademija nauka i umetnosti, relevantni akteri, da se kao narod i kao društvo suočimo sa tim. Dobro, mogli bi oni problemu. Svi da daju svoje mišljenje i u Skupštini, je li tako? Pa teško, institucionalno teško. To je vrlo problematično organizovati. Znate, u Skupštini su stranke koje su prošle cenzus na prethodnim izborima. Pitanje, s obzirom inače na vrlo fluidnu političku scenu u Srbiji, koje će stranke proći sledeći put, da li će neke nove ući i tako dalje, nisam siguran da je Skupština i onako reprezentativno telo po definiciji. A kako onda, ako sad imamo evo već tu različito mišljenje po tom pitanju, ukoliko dođe na kraju imamo određeni niz subjekata političkih i drugih koji prihvate poziv na ovu raspravu i dođe do određenog zaključka, da li onda taj zaključak se može smatrati upravo tim nekim konsenzusom, koliko će on biti legitiman? Može svašta se smatra ako hoćete da se rugate institucijama i vladavini prava. Šta više, to se stalno dešava. Poglavlje 35 je tema za Skupštinu. I poglavlje 35 je normalizacija odnosa Beograda i Prištine. Tamo pišu zadaci. Mi smo to prihvatili, potpisali, saglasili se. Ako neko hoće da se stavlja van snage, opet, ajde u Skupštinu, pa stavlja van snage. Ali odluke proizvode posledice. Poglavlje 35 ima posledice. Od administrativne linije, slobode kretanja, registracija, dokumenata, matičnih knjiga, telekomunikacija, diploma, energetike, diploma, pa sve do onoga što pravosuđe. Dakle, sve do onoga što je na kraju, a to je da se normalizacija okončava dokumentom o kome su saglasne i Beograd i Priština. To ne može se nigde drugde nego u Skupštini. Sve drugo je igrokaz. Ja nemam ništa protiv, to je legalno. Ali ne vidim šta će biti posledica kampanje koje će se voditi i o čemu će se voditi dijalog. Dijalog mora da bude tematizovan. O čemu pričamo? O našoj percepciji? Da li je nepravda što nam se dogodilo? Da li smo ispravno postupali? Da li je način na koji je Kosovo samo proglasilo nezavisnost neutemeljen u međunarodnom pravu? To sve može i to ne proizvodi posledice. Ono što proizvodi posledice je rasprava o primjeni poglavlja 35 i budućem pravno obavezujućem dokumentu. Jasno. Nešto drugačije i rekao bih daleko sučeljeni stav je izneo lider pokreta Slobodnih građana Srbije Saša Janković. On je ocenio da je autorski tekst predsednika Aleksandra Vučića kojim poziva na unutrašnji dijalog o Kosovu kukavički. Janković je istakao i da Vučić u ogromnom tekstu, prepunom fraza, se ne usuđuje da ponudi i jedno konkretno rešenje. Neka jasno i glasno, slobodno i bez straha predloži rešenje, ne mora da ga krije kao briselski sporazum, jer sadašnja opozicija nikome ne preti da će visiti sate na Terazijama kao što je to činila opozicija u njegovo vreme, predočio je Janković. On je podsjetio da je Pokret slobodnih građana jasno rekao šta je za njih na Kosovu bitno, to su ljudska prava, pre svega Srba i drugog nealbanskog stanovništva, kao i srpsko kulturno nasleđe. Imamo i još neke od izjava drugih političara i stranaka koji su rekli da odbijaju svaku vrstu razgovora. Da li je i to odbijanje a priori pametan potez po vama? Pa ne, neću da sudim šta je odluka drugih stranaka. Ja mislim da nije. Prosto, ponavljam, isto više važno pitanje da bi se tako glato odbilo. Mislim da je to isto bežanje od odgovornosti na neki način. Ja do duše mislim i sumnjom da je veći deo tih stranaka i ne bi imao šta da kaže na tim pregovorima, osim da se složi, barem donekle, sa Aleksandrom Vučićem i s njegovom politikom, i mislim da je to za njih jako nezgodno. Dakle, da kažu da manje više kad su u pitanju evropske integracije i ponavljam samim tim briselski proces i proces odbrane ili predaje zapravo Kosova i Metohije, kada bi rekli da se u tome slažu s njim, mislim da bi izgubili mnogo poena i simpatija njihovih birača. Dakle, da imaju jedan unutrašnji problem, dakle, unutarstranački problem, politički problem i onda mislim da traže izgovore. Ja ne mislim da se tu radi o podeli odgovornosti. Svakako da ko ode kod Aleksandra Vučića može da podeli odgovornost samo u meri u kojoj se složi s njim. Vidjet ćemo šta će on govoriti. Dakle, tačno je da bi njegov tekst bio pun fraza i prilično nedorečen. A s druge strane, vidi se ono sve što su radili od 2013. zapravo 12. ali 13. sa potpisivanjem Briselskog sporazuma pa nadalje.
ipak idu u jednom smeru, a taj smer su evropske integracije, približavanje Evropskoj uniji i samim tim udaljavanje od Kosova i Metohije. Ali se vratim na ovo što je Gordana Čomić rekla, ako mogu, naravno, sve će se na kraju završiti u institucijama, u Narodnoj skupštini Republike Srbije prvenstveno. Ali opet mogli bismo postaviti pitanje legitimiteta kada se ja vratim na izbore 2012. 2014. i 16. u krajnjem slučaju, nikada se nije jasno reklo građanima Srbije kako stvari stoje. Dakle, vi kad pitate građane Srbije da li su spremni da uđu u Evropsku uniju po cenu odricanja od Kosova, ne daju isti odgovor kao kad pitate samo Klot da li su za Evropsku uniju. Dakle, i često su vlasti, pa čak i ona vlast od 2008. godine, ali nismo sad tu da polemišemo mi, naravno, ali zapravo i ova trenutna vlast, sadašnja, 2012. godine koja je došla, i koja je uvijek ista, dakle, Srpske napredne stranke, često su zamagljivali tu činjenicu. Vi dan danas ponekad čujete nekog stranca, pa čak i nekog našeg političara, da to neće biti uslov priznanje Kosova, neće biti uslov za evropske integracije. Dakle, nikako da jasno istaknu to. Hajde da se to jasno kaže. Ja, mislite li da bi... I ovaj dijalog će biti sjajna prilika, se zaista stvari postave na stol, da kažemo, ljudi, evropske integracije, ako hoćete, znajte da je ovo cena. Znajte da je ovo jedna od cena, za nas jedna od najvećih. Da li treba i ne treba? Pa hajde onda da glasamo, da imamo kako će biti sastav skupštine. Ako bilo vaše pitanje, da li mislim da bi to promenilo nešto? Da li mislite da bi sam dijalog skupštine zapravo povećao procenat percepcije, odnosno da li bi poboljšao poznavanje prilika i uticao na informisanje građana o tome kako... Ako se čuje ovaj glas, ono što mi ponavljamo već 10 godina, sam 2008. godine u emisiji Olje Bećković rekao da će to biti uslov. Nije trebalo biti mnogo pametan. Mislim, Gordana Čomić to zna i znala je tada. Što se nije, nažalost, puno čulo, što mi ponavljamo 10 godina nazad, mislim da prosto mogu ljudi da budu obavešteni samim tim. Dakle, u tom smislu dijalog zaista može da prosvetli mnogo toga. E, sad kad je već, ako je to tako, ako je činjenično stanje takvo kakvo jeste, i ako je to naš uslov, to jeste poglavlje 35, to jeste neka vrsta pravno obavezujućeg dogovora po uzoru na model, dakle model dve Nemačke, fundamentalni ugovor iz 72. godine, koji je zapravo ugovor priznanja dve istočne i zapadne Nemačke. Mi smo apsolutno protiv toga. Narod, dakle, građani ove zemlje treba da znaju šta je krajnje ishodište tih naših uslovno rečeno evropskih integracija. Pa da kažem, prosudimo. Ako konačno neko otvori pitanje Evropske unije, dakle, ne samo Kosova, nezavisno od Kosova, o tim koristima i štetama, šta to može da prouzrokuje, da li je zapravo naš put tamo otvoren ili da li je izgledan, mislim da će to biti zaista prvi put u Srbiji da se, dakle, vodi takav dijalog. I onda možemo da možda nađemo i neka druge putanje i druga rešenja. Mi ne mislimo u Demokratskoj stranci Srbije, nikada nismo to mislili, da evropski put Srbije nema alternativu. Mm-hmm. Jasno, a sad, evo, pošto već dolazimo do, na samom startu, do razlike u mišljenju o samom formatu na koji ovaj treba, i načinu na koji treba da se vode razgovor, konsultacije, dijalog, kako god ih nazvali, na ovu temu, mislite li da je moguće postići dogovor već o toj temi, o temi na koji način treba razgovarati, gde treba razgovarati, s obzirom da to već u startu nije... Problem je što mi treba da se dogovaramo da ima vladavine prava. Pa nema o tome dogovora. Ne dogovarate se s policajcem da li ste prošli kroz crveno, osim kroz mit i korupciju. Ali kod nas u javnosti postoji percepcija i mi ćemo sad da se dogovorimo da li će briselski sporazumi u poglavlju 35 da važi ili da ne važi. Pa ne može. Kako da vam kažem? Zato je institucija mesto za dijalog. Vi možete, kao stara narodna poslovica, ako moramo da jedemo pomije, ne moramo da falimo kuvara. Mm-hmm. Ali to je na stolu. Ako želimo da zaista napravimo iskorak od navike da se javnost u Srbiji bavi poluistinama, mitovima i tračevima, onda u instituciju. Jasno. Onda u Skupštinu. Nema druge. Da čujemo šta sadržaj rekla... dokumenta. Ja znam za nekoliko ideja o tome kako bi izgledao sadržaj dokumenta koji bi saglasan bio, to takođe je za sada deo papir. Ako je. Koliko ja se razumijem u diplomatiju, negde postoji neki papir. Čim je ovako krenulo u javnost da se i laže i izmišlja... Dobro, se... kako biste sad vi... Samo gospođo Čomić, ali tu se samo ne slažemo. Pomije su možda na stolu, ne moraju da se pojedu. Ne, znači, ne moramo hvalim kuvara, ali ne moramo i da pojedemo pomije. A kako biste ispunili ovaj beo papir? Dođete i kažete nećemo Evropsku uniju, nećemo poglavlje 35. Tako je. Ne, to su ti posledice. Ne, to takođe proizvodi posledice. Slažemo se i svuda, ali hajde da taj dijalog otvorimo. Izvolite. Pazite, do sad ga nismo otvarali, u tom smislu je ovo velika šansa da, ja ponavljam, meni je, ali fascinantno, vi u zemljama članicama Evropske unije, dugogodišnjim osnivačima, poput Francuske, imate rasprave u Evropskoj uniji svaki put, i Maastricht, kada bi imali ste ozbiljne rasprave, kada je bio referendum Ustavu Evrope 2005. koji je čak i odbijen. Dakle, mi smo jedina zemlja koja ide tamo, znate, kao da su nam stavili kao konjima, dakle, slepo, nikada niko nije postavio pitanje, a gde idemo, a šta je to tačno?
a šta dobijamo time? To je prosto nevjerovatno. I sad, to je odgovorno zaista svih nas, ja tu ne strančarim. Ja znam zašto idemo, što mi niko... nemam dileme uopšte. Ne, ali ja isto znam zašto ne treba da idemo, ali zašto o tome ne raspravljamo nekada? Zašto nas nikad nije pozvao? Pa nemam ni ja, znam da vi nemate i vi ste jedan od boljih sagovornika za to. Zašto nas nikad nisu pozvali i mediji? Zašto niko od političara nikad nije stavio to pitanje na sto? Što bi zavljeno? Niko nič prošlo o polovi 35. Ja imam žive narodne poslanike. Ali to je problem. U sadašnjoj skupštini, vlast. Ja kažem, ova alineja tada piše u polovi 35 otvaranje mosta u Severnoj Mitrovici jun 2016. Ljudi, imat ćemo problem. Oni kažu, ne piše to. Kako misliš? Ne biže. Nema, kaže, to su ostale pitanja. Ama čoveče, ima na engleskom i na srpskom. A imaćemo 1000 problema. U svakom pogledu, pa, ne samo sa Kosovom i Metohijom, nego 1000 problema. Ako budemo hteli da se o primjeni pogleda 35 razgovara u instituciji i ako budemo hteli da uz predlog budućeg dokumenta zaista slušamo sve, može to i u Skupštini. Kažete budućeg dokumenta, mislite na taj sporazum između Prištine i Beograda i tako? Ako hoće. Ako neće, imate većinu u Skupštini. Ja sam bila potpisnica prve rezolucije o pridruživanju Evropskoj uniji zajedno sa kolegama iz Demokratske stranke Srbije. To je, kako da vam kažem, to je specijalnost Srbije. Nisu vlade radile pridruživanje, poslanici su radili. I ja imam mnogo dobrih reči za razne poslanike DSS-a i žao mi je što niste u većem broju. To sad je digresija. No, ja sam bila potpisnica prve rezolucije o pridruživanju. Bila sam potpisnica i druge rezolucije o pristupanju. Zato što smatram da je Srbiji treba reformi, treba i vladavine prava. Treba da bude kako piše, tako da se radi. Ne da imam razne fencere koji tako izmisle da je divno imati stalnu kampanju. Ili da imam ljude koji ne umeju da kažu da šta treba da kažu u Evropskoj uniji. Važno je zato što je, ove su rezolucije na snazi. Ako hoćete da ne važi pogled 35, ako hoćete da ne važe rezolucije o pridruživanju one van snage ovom pristupanju, mora Miloš u Skupštini. Nema ne, to će se završiti u Skupštini. Hajde otvorimo taj dijalog šire. Skupština do sada je bila proizvod izbora, uopšte ne mislim na tehničku stranu izbora, dakle javnog mnjenja. Znate, kad birate poslanike u ovoj zemlji bez ikakvih javnih rasprava o bilo čemu, dobijate Skupštinu kakvu imate. Druga stvar, i moram to da dodam, Srpska napredna stranka, hajde i to da kažem, je prevarila svoje birače. I 2012. onda je od tada onako više ćutala. Birači Srpske napredne stranke u svom velikom delu, ja pričam s nekim ljudima koji glasaju, ne znam kojim slučajem i dan danas, za njih, nisu za to da se preda Kosovo i Metohija i nisu neki evrofanatici. Znači, legitiman stav je biti za Evropsku uniju ili biti za punopravno članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Kao što je legitiman stav i biti protiv toga, to je moj stav. I mi treba da diskutujemo o tome. I to je onda prava rasprava. U kom smeru treba da idu ovi razgovori, po vašem mišljenju? Mislite na razgovore koje hoće da inicira Aleksandar Vučić? Pa gledajte, mi smo rekli da načelno prihvatamo tu ponudu i mislim da je taj dijalog preko potreban, to ponavljam. Sad, naravno, zavisi od formata. Meni ne pada na pamet i DSS-u ne pada na pamet da budu u sali sa 500 ljudi, da se neće čuti ništa i da je to samo neka vrsta ljušture. Samo da bi čovjek rekao da je bio nekog dijaloga. Kova jagi? Taj dijalog mora da postoji, ja to zamišljam, ali vidjet ćemo šta će predsjednik Republike. Možda meni da se ne sviđa. I moram da vam kažem da mi se ne sviđa puno, ali je predsjednik Republike. On su njegova politika, on lično me ne zanima, ali njegova politika mi se ni malo ne sviđa. Dakle, na njemu je da predloži, na nama je da prihvatimo ili da odbijemo. Ako taj format bude nešto, ja ga zamišljam kao format konsultacija. Znači da akteri jedan za drugim idu i raspravljaju s njim. I da to posle izlazi na javnu scenu, očekujem i televizijske emisije, televizijske debate, pa da vidimo šta će da izrodi. Ali inače se vratim, konačna odluka neće biti samo doneta ni u Skupštini. Pitanje evropskih integracija ili Kosova i Metohije, a rekli smo to su povezani procesu, na kraju moraju da se reše referendumu. Nije ni narodno predstavništvo dovoljno za tako nešto. Takva krupna pitanja u krajnjem ishodu moraju da odu na referendum. To nema nikakve sumnje. Vi, gospođo Žamiša, mislite? Referendum je odluka koja se donosi kad dobijete datum. Kontekst evropske integracije trenutno je takav da nije izvesno da ćemo mi dobiti datum u skoro vreme. I to je potpuno nezavisno od poslova koje treba da obavimo da bi bilo vladavine prava. Da vas niko ne maltretira što ste novinar, da ne može da vas, da znate, neću da stavimo u vest, možda će nas neko zvati od negde. Da ne može da morate da date 100 evra za dete za upis, da ne može da čekate knjižicu 6 meseci, da ne može sve ono što jeste vladavina prava, da ne može niko
da vas pravi na budalu. Da uvedemo red. A tu se potpuno slažemo. Tu se potpuno slažemo. To je Evropska unija. Ali ne, a tu grešite, ja mislim. I ne, ali raspravili smo. Ajde, ajde, slažemo se potpuno u ciljevima. Miloše, da smo umeli sami, radili bi to još 87. Ali nećemo putnim prepisivanjem to postati. Neće nas promeniti lažna diploma. Ljudi, mi se moramo protiv lažnih diploma, a sad hoćemo lažnu diplomu. Dijalog koji je najavljen u javnosti i koji služi tome da se održi podrška. Ali sada recimo da se dešava u formatu koji odgovara Demokratskoj stranci Srbije, odnosno Demokratskoj stranci, šta bi bio vaš prvi predlog, s čime biste izašli prvo? Iglić Poglavlje 35 ima 6 tačaka koje nisu završene. Diplome nisu završene. Ljudi imaju problema sa slobodom kretanja i Srbi i Albanci. Tablice nisu završene. Most je otvoren, to je u redu. U procesu je energetika i telekomunikacije. Dakle, da imamo izveštaj od ljudi koji su to zaduženi, plaćeni iz budžeta, da primenjuju briselski sporazum, kao što smo Vučić ja plaćeni iz budžeta. Da li je predsednik Vučić u svom pozivu mislio na poglavlje 35? Ne, on mislio, ali on na to, za to nije nadležan. A šta biste vi prvo predložili? Kako biste vi otvorili to? Upravo to da se prekine sa idejom da punopravno članstvo Srbije u Evropskoj uniji spašava Srbiju. I da se kaže istina da bi to punopravno članstvo između ostalog osudilo Srbiju da prizna secesiju Kosova i Metohije. Sa Gordana Čomić, govori iz perspektive osobe koja veruje u Evropsku uniju, što ponavljam, legitimno, i kada je rekla referendum, to tek dolazi na kraju puta. Ne, ja bih volio kada građani saznaju sve činjenice o našem evropskom putu, da onda referendum dođe. Pa ne mogu da saznaju nego u Skupštini. Gde da saznaju? Niko ne čita ni u Skupštini, a kamoli okolo. Kroz javnu raspravu. Ma lažu, što kako da vam kažem? Hajde, pa evo, ja ne lažem, vi ne lažete. I to bi se broj završio. Pa dobro, a malo li je, pa biće još neko. Šala mala, naravno, ali... Morat ćemo da pokrenemo taj dijalog. Evropske integracije vam nose sobom jedan nerazumljiv jezik. To ja ljudi... to poznam čak i predajem. Znam, ali da... zbog ljudi koji... Ali kako bismo, sad ste vi malo pre, na samom početku rekli, kako očuvati Kosovo i Metohiju, kako osim... Zamrznuti konflikt. Znači, ne odmrzavati nešto što ne možete da odmrznete, a da nađete rešenje koje će štititi vaše nacionalne interese. Malo je odmrznuto. Poglavljom 35 je malo odmrznuto. Pa malo, ali ja bih prestao sa tim odmrzavanjem. O tome se radi. Ali opet mora u Skupštinu. Tako je, o tome se radi. Pa mora u Skupštinu, može na referendum kasnije ili ranije. Dakle, ali pre nego što dođe u Skupštinu, mora na javnu raspravu. Ja ponavljam, 90% građana ove zemlje nema nikakvu ideju, nažalost, o tome šta u krajnjem ishodištu znači naše evropske integracije za Kosovo i Metohiju, a i za mnoge druge stvari. Da se vratim na ovo, naši ciljevi su potpuno identični. Verujte mi, ja ludim od nereda u zemlji, od partitokratije, od sve što ste pomenuli, daš 100 evra lekaru za dete, daš ovo. Mislim, to ja sam živeo u uređenom sistemu. Ja sam deo života 30. godine proveo u Francuskoj. Znam što je uređena država. Nekad bila, sad je sve manje i ona, ali znam što je to. Ali isto tako znam, neće nam to pasti lažnom diplomom zato što mi prepisujemo njihovu regulativu pravnu. Verujte, neće. Ako mi ne sazrimo, ako mi sami ne dođemo do toga, pogledajte Bugare, nije njih Evropska unija puno promenila i neće ih puno promeniti. Neće ni nas. Dobit ćemo, prepisujemo njihove zakone, ne razmišljamo svojom glavom. Stalno mi neko s polja govori kako treba da mi izgleda Ustav Republike Srbije, kako treba da mi izgleda zakon, kako treba da mi izgleda borba protiv rasne diskriminacije i tako dalje. Ja znam kako to treba u Srbiji da izgleda. Verujte, ne treba niko to da mi znam kako treba izgleda Ustav ove zemlje. Znači, ako mi taj napor ne napravimo, ako mi ne napravimo zaista pravu elitu, ako mi ne donesemo čak i represivne zakone u oblasti borbe protiv korupcije. Znate, kaže Aleksandar Vučić, nama Kosovo smeta da nastavimo naš razvoj. Nije tačno. Kosovo i Metohija ne smetaju da donese, recimo, zakon o poreklu imovine. Znate, kad sam ga pitao na konsultacijama kad ćete taj zakon da donesete, teško ga je doneti. Pa naravno da ga je teško doneti kad pola političke elite ne bi tu živu glavu izvuklo. Dakle, može se. I to moramo sami. Ako ne uradimo sami, verujte, ma tri Evropske unije nas neće spasiti. A na stranu što je Evropska unija u krizi, vi to dobro znate. Na stranu što je možda u fazi raspada, dezintegracija u smislu podele na jezgro i razne koncentrične krugove. Na stranu što neke zemlje članice imaju takve geopolitičke, unutrašnje geopolitike probleme, poput Francuske. Donekle i Španije, donekle i Nemačke. Ali Francuska je tu nekako najbolji primjer. Pitanje šta će tim zemljama biti u narednih 10 godina. Dakle, mi idemo u brod, na brod, koji neću da kažem da tone, ne bih sada da makamo politički, a koji u jako lošem stanju. Ljudi, ajde da se bavimo sobom. Sve ovo što ste vi rekli, ja mislim da to moramo sami da uradimo, da će inače sve ostalo biti lažno. Znate kakva je razlika između krize u Evropskoj uniji? Oni su zaboravili privremeno lepotu evropske ideje. Dakle, razlika je u tome što kad uoče da imaju problem, onda idu u institucije, institucije imaju tematski dijalog. A u Srbiji imate poruke o jednoj strašno važnoj temi, kao što je dijalog između Beograda i Prištine. Gde se niko sem nas par ne seti da tu treba se raditi u institucijama, nego služi za političku kampanju. To je etički neodrživo.
I ako ne uđete u institucijama sa dijalogom i sa izveštajima o tome kako je konflikt ozmrdu, zašto, i ako ne uđete u institucije sa alternativom, nećete da ličite na Evropsku uniju. E, to je ono što se dešava kad vi kažete možemo mi sami. Što ne radimo kad možemo sami? Samo čini se da malo preterujete. Ne preterujem. Institucija i predsjednik Republike, institucija referenduma, institucija, dakle, nije to samo Narodna skupština Republike Srbije, a ova naša rasprava je zapravo, ima to sa kolegama na fakultetu, to je pitanje modernizacije. Pa nije. Da li možemo da se uredimo sami ili mora neko spolja da se uređuje? Ali on nije na... To je suštinsko pitanje, da se mi razlikujemo. Jedno od pitanja koje se svakako nadovezuje. U rezoluciji o pristupanju, tačka 23, kaže svaki 6 meseci Vlada Srbije dužna da u plenumu podnosi izveštaj. Nećemo, to je institucija. Ali ovo je rasprava o Kosovu koja je vezana za evropski izveštaj. I meni jako drago što vi, jedna od retkih, inače moram da priznam što je jako pošteno, ne bežite od toga da kažete da su to povezani procesi, čak ako sam dobro slušao Skupštini i Narodnoj skupštini, kažete da Aleksandar Vučić donekle vodi politiku koja je bila na tragu Demokratske stranke do 2012. Što na tragu, on je politički izvođač tih ideja. Tako je. Svaka čast, redko kreativni to kaže. Kreativni manjkavost, mora da krade ideje, ne umete se sam. Redko ko to kaže, svaka čast na tome, mislim, žao mi. Ali hoću vam kažem, ovo će ipak biti rasprava o Kosovu. Ne mislim da je predsjednik Republike, kogod to bio, sviđao se on nama ili ne, po definiciji nenadležan da otvori javnu raspravu. Ajde da zaključimo time, slično kao što smo i počeli, sličnu ideju bilo je i odnosno inicirali su, već jesmo. I Koštunica, i Tadić, i Đinđić je imao ideju o unutrašnjim raspravama o Kosovu, pa se od toga ništa nije desilo. Mislim da su to bile dobre ideje kod svih njih. A kako mislite da će ova proći? Ja mislim da neće proći dobro, zato što mislim da neće biti volje kod mnogih aktera da uđu potpuno iskreno, da iznesu svoje stavove i da se vidi da li desmo šta smo, da li može se dođe do rešenja, sumnjam. A barem da izađe na videlo, ponavljam, šta su nam parametri, u kom okviru se krećemo i kada je Kosovo u pitanju, dakle Kosovo i Metohija, i kada je Evropska unija u pitanju. Pa da se vidi, prosto to, mislim da to neće biti mala stvar, ponavljam, nisam siguran da ćemo uspjeti u tome. Mnogi akteri, znate, Gordana Čomić je rekla to što je rekla i svaka je čast na tome. Mnogi ljudi ne bi da kažu da Vučić zapravo sprovodi njihovu politiku, jer su toliko ušli u tu neku politikansku, ne bave se politikom Vučića, nego Vučićem samim. Ja ponovim, Aleksandar Vučić me ne pade mi na to. Ni malo ne zanima. Šta vi kažete, gospođo Šomić, na ideju? Ima potencijal ideja da završi kao bilo koja druga kampanja. I to ja zovem etički neodrživim. Ja znam da je legalno kad si vlast, kao što je sada imamo vlast već 5. godinu, da komuniciraju samo sa svojim biračkim telom, zato da bi očuvali podršku. To je legalno, to bi radili svi, to radi svi svugde. Nije legitimno pri tome koristiti rečnik verbalnog nasilja i nije etički baš svaku temu provlačiti kroz strategiju gde kako ovo da uradimo, da ispadne ona opozicija gadna, ona žuta, ona ostali svoj, a da mi ispadnemo dobri. To je etički neodrživo i što je meni mnogo veći problem, ne pomera zaista temeljenje dijaloga unapred u društvu, a on nam je neophodan. Jasno, hvala vam mnogo.